Predlog o povećanju budžeta za 2010. godinu za 308 miliona 640 hiljada dinara prosleđen je Skupštini grada na usvajanje. Razlog povećanja budžeta sačinjen je da bi se u budžet za tekuću godinu uvrstili neplanirani izvori sredstava koji su kao odobreni akti već pristigli u budžet u toku godine, kao i da bi se uvrstili u plan rashodi koji će se iz tih sredstava finansirati. Najveći pomak jeste napravljen prema Direkciji za izgradnju grada, nekih 80 miliona, i ono što je potrebno za opremanje komunalne policije uz plaćanje obuke koju treba platiti, što je već nekih 5 miliona dinara. Dakle, tu su neki najveći rashodovni trošak koji u tom segmentu, i treći najveći trošak, to je drugi po veličini, ali treći veći vredan pomena, jeste trošak koji je predviđen na rashodovnoj strani u odnosu na IPA projekte i projekte kao što je program podrške građevinskoj industriji u Srbiji, gde ćemo takođe konkurisati s nekoliko projekata, a potrebno je da imate 10% svojih sredstava za učešće. Kada je reč o izveštaju projekta novog prečistača za 2009. godinu, prema rečima gradonačelnika, gradsko veće daje sugestije da se što pre pripremi konačni izveštaj sa predlogom mere o izvođenju, jer investicija kasni već skoro dve godine. Ja se nadam da nećemo čekati još godinu dana da bi imali izveštaj i o konačnoj investiciji, jer mislim da je to dobar osnov da onda zapravo napravimo jednu konačnu presek i konačnu priču i razgovor i diskusiju oko toga šta se dešavalo sa tim projektom. Osim ove dve tačke dnevnog reda, na Skupštinu je dati predlog rešenja o imenovanju vršioca dužnosti direktorke Art Bioskopa Aleksandar Livka Viktorije Šimon Vuletić, kao i predlog odluke o uređivanju fasada u istorijskom jezgu grada Subotice.